Gospode, daj mi da mirno primim sve što mi današnji dan donese i da se potpuno predam Tvojoj svetoj volji. Upućuj me i pomaži svakog časa u toku ovoga dana. Upravljaj mojim mislima i osjećanjima u svim delima i rečima. Ne dopusti da u nepredviđenim slučajevima zaboravim da sve dolazi od Tebe. Nauči me da se pravično odnosim prema svome bližnjem, da nikoga ne razgnevim i ne ožalostim. Gospode, daj mi snage da podnesem zamor današnjeg dana i sve što se u toku dana dogodi. Upravljaj mojom voljom i nauči me da se molim, da verujem, da se nadam, da trpim, praštam i volim. Gospode, daj da budem oruđe Tvoga mira, da tamo gde je mržnja sejem ljubav, gde je vređanje praštanje, gde je razdor slogu, gde je očajanje nadu, gde je tama svetlost, gde je žalost radost. O božanski učitelju, nemoj nikada da mene teše, nego da ja druge tešim. Nemoj da mene razumeju, nego da ja druge razumem. Ne da mene ljube, nego da ja druge ljubim. Jer kada praštamo, onda se nama prašta. Kada dajemo, onda dobijamo, a kada umiremo, onda se rađamo za život večni. Duše sveti, budi mi na pomoći da današnji dan posvetim Gospodu i Spasitelju. Gospode Isuse, Sine Božiji, bolje je ne živeti nego živeti bez Tebe i protiv Tebe. Zahvaljujem Ti, Bože, za dar ovoga dana i za sve dobro koje ćeš mi pomoći da danas učinim. Izbavi me, milostivi Bože, od želje za ugodnošću i udostoj me da u svakom trenutku budem spreman da se radi Tebe i bližnjega odreknem sebe, jer si mi za tu službu i dao život. Pomozi mi da odbacim od sebe sve što nije Tvoje, a što je Tvoje da primim u dubokoj veri, nadi i ljubavi. Daj mi hrabrosti da Ti postojano služim, da stavim pravdu iznad koristi, da stavim ostvarenje plemenitih dela iznad trenutih zadovoljstava, da stavim druge iznad sebe i ispunim Tvoju zapovest o ljubavi. Učini da svetlost Tvoje lepote, dobrote i ljubavi zasija u mojoj duši. Amin.